Je to, da riba, što ti jesi, ali poradiš na Minecraftu. Onako, 28 godine imaš, ti si mlada i treba da... To je bilo majko, pa. Znači, predivna je haljena, predivna je pozora, predivna je sve, ali samo sad još... Tako manjka. Snimaš od sve si su pozdravljeni. Šta je, šta se bude meni i što mi pričamo. To radi kad nema nikoga.